Dobroveče i dobrodošli u Revoluciju. Kako mladi lideri političkih stranaka zamišljaju Srbiju u budućnosti? Sa nama večeras predsednik Socijalističke omladine Srbije, Đorđe Đoković. Dobroveče. Dobroveče. Predsednik omladine Demokratske stranke Srbije, Milan Milutin. Dobroveče. Bog ti pomogao. I predsednik mladih Liberalno-demokratske partije, Đorđe Žujević. Dobroveče. Dobroveče. Pre nego što se upustimo u šta će, verujem, biti veoma uzbudljiva rasprava, da pogledamo jedan prilog koji sam snimio u želji da dignem rejting ove emisije. Ovde u Feketiću, gde ću pokušati da malo podignem rejting emisije time što ću, ako Bog da, da spasim neke građane od nekih problema koje imaju. Tako da idemo da vidimo šta muči građane Feketića i da li oni imaju osjećaj da ipak nisu zaboravljeni. Čekaj, ja ću da... Vidim, razvoju ovi događaje oko smetova, jel imaš osjećaj da niste ipak zaboravljeni? Pa nismo zaboravljeni. Normalno, da. Kažem, ja nisam nešto izlazila preterano napolje, imam troje male djece, tako da smo bili sve vreme u kući, ali, kažem, pratili smo na TV-u. Ali imaš neke probleme koje bi mogu da vam pomogne da nam reši, da vas spasimo tih problema? Kako mislite? Mene lično? Vas lično? Pa mislim, za meni lično nema potrebe sad, recimo, opština kao opština je malo nerazvijena što se tiče posla, jer mladi nemaju gde da se zaposle, to je jedino. Pa pustio sam smetove, pa sad kušam da dignem rejting emisije i da spasim nekoga od nečega. Da. Pa sad ne znam kako bih to mogao da uradim. Da li nešto ima što bi mogo da ti pomogne? Sad trenutno možda mi napuriš vode. Dobro, da. Evo, to radim. Ali trenutno nemamo vode u Lovćincu. A nema vode u Lovćincu? A nema vode u Lovćincu, zato sam došla da punim. A, znači iz Lovćinca si došla ovde. Znači ti nisi iz Feketića? Nisam iz Feketića, iz Lovćinca. Ne, nemamo vode, neki kvar je, pa dok ne otklone kvara, nemam za piće kuće, pa sam došla da napunim. Feketić je mesto gde se rešavaju problemi. Sad smo kao mi mala varošica, pored Feketića, Lovće. Ne brini se. Moramo padati. Da, ajde, oko ćemo. Je tu dole, ja? Hvala. Ajde, srećno. Ćao. Nikakav problem, naravno. I to bez kape. Tako je. Tako je. Đorđe, kako se tebi dopao ovaj prilog? Pa prilog je jako interesantan, ali što se mene lično tiče, ja protiv PR-a nemam ništa, ali protiv PR-a koji donosi neke standarde.
i koji ima korist. I PR može da nekad bude i negativan i pozitivan. PR koji donosi laži i koji donosi nešto što narod proceni da je to, da se to nešto nije desilo, može da ima negativne posljedice. Treba biti iskren u PR-u. Tako je. Treba biti iskren u PR-u, a PR radi svoj posao i ovaj posao u Feketiću gde su bili naš ministar Aleksandar Antić i državni sekretar Vanja Vukić i prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić. Jedan pozitivan primer kako treba raditi PR gde su ljudi bili žrtve jedne vremenske nepogode i gde su naravno i ministri i svi oni koji su bili u funkciji države pritekli u pomoć. Milane, kako se tebi dopao ovaj prilog? Da li te raduje što sam uspio da spasim ipak gospođu? To me svakako radi, ali ima nešto što me žalosti. S obzirom, imam informaciju da se Vučić u tom trenutku nalazio na nekoliko mesta isto vreme. Prosto mi je žao što nije veći sneg pao u mom mestu, čisto da imamo priliku da veliki vođa dođe i nama u posetu. Ali šalu na stranu, ja ovdje vidim jedan problem. I o tome je govorila, ako se ne varam, novinarka Tanjuga Jasminka Kocijan. Naime, ona je na svom Facebook profilu navela situaciju u kojoj, i tu dolazimo do pitanja institucije u našoj zemlji, u kojoj organi Crvenog krsta nisu mogli da priđu smetovima s obzirom na snimanje koje je bilo u toku u vreme spasavanja. Tako da verujem da je veliki vođa znao šta radi, da je bitnije bilo snimiti sve te kadrove nego pustiti neke ljude iz Crvenog krsta koji nemaju tamo šta da traže, da dođu da odrade svoj deo posle. Đorđo, šta ti misliš o svemu ovom? Duhovici. Duhovica? Da. Hvala. To me raduje da kod mladih ljudi i dalje ima spremnosti da budu duhoviti i ova vremena. Tako da ti si duhovit, ako me pitaš šta mislimo o tvojom prilogu. Da, naravno, to je pitan. To me najviše zanima. Da, duhovici i to me raduje. Ovako baš je duhovit. Zanima me, ovo je pitanje koje mogu stvarno svima da postavim. Šta je ono što vi smatrate da je mladima najvažnije u ovom trenutku? Milane. Pa, pre svega mi ovde razdvajamo kategorije mladih i starih. Mislim da u stvari za tim i nema potrebe, jer ono što danas doživljavaju ljudi u zrelim godinama čeka nas za koju godinu. Tako da ne bih izdvajao, mislim da je pitanje posla i pitanje egzistencije ono što preokupira mlade danas. Ali recimo, ova gospođa iz priloga je baš istakla da mladi nemaju gde da nađu posao. Pa ne, svakako to jeste problem, ali ne možemo posmatrati to van konteksta opšte ekonomske situacije. A opet, to se nas u DSS-u optužuju da se bavimo dvema temama, Evropom i Kosovom, a opet to sobom nosi nekoliko tema, i temu ekonomije, i temu integriteta i tako dalje. Ovde se postavlja pitanje gde mi kao zemlja i kao narod želimo da idemo. A pitanje koje najviše preokupira mlade jeste da li će imati posao, ali se postavlja pitanje kako mogu da imaju posao dok mi urušavamo proizvodnju u našoj zemlji, kako mogu da imaju posao dok mi urušavamo i trgovinu u našoj zemlji, a to sve radimo kroz sulud koncept, eurofanatični koncept integracije po svaku cenu. Mislim da smo dužni jedni drugima da pokrenemo ozbiljnu raspravu na temu gde želimo da idemo, i predlog je DSS-a, pa tako i mladinaca DSS-a koji je zadužen da se DSS-ov glas čuje što više, upravo da se povede javna rasprava po pitanju toga da li je Srbija za ili protiv ulaska u Evropsku uniju i u kontekstu mladih. Đorđe, isto pitanje, šta mlade najviše muči u ovom trenutku? Pa mlade najviše muči, kao što je rekao kolega Milutin, to je egzistencija, to je posao. Mladi su posle, nakon 2000. godine, očekivali veliki boom, veliki dolazak stranih investicija, veliki očekivanja su bili. Međutim, ono što se desilo, to je razočarenje. To razočarenje je danas dovelo do neke apatije mladih koji su verovatno zatvoreni u svojim kućama i čekaju da nešto padne s neba. Ne. Mladi moraju da preuzmu odgovornost, mladi treba da preuzmu stvar u svoje ruke, treba da se bore za svoje radno mesto, ali opet to radno mesto treba da omogući država. Ipak mislim da samo ulaskom u Evropsku uniju i prihvatanjem nekih evropskih vrednosti i pronalaženje što više partnera koji su u regionu Zapadne Evrope i Rusije i Kine, možemo dovesti ovde i više stranih investicija i više prostora za mlade ljude da nađu posao. I ja se slažem da i države treba da im omogući i atmosferu u kojoj mladi mogu da deluju. A Đorđo, šta je ono što inspiriše mlade da uopšte deluju, da nešto preduzmu po pitanju svoje egzistencije ili boljitka društva? Samo par komentara na ovo što su kolege govorile o tome
šta mlade najviše tišti, brine, kako si ti to konstruisao. Prvo, neiskrenost. Ne možemo očekivati od mladog čovjeka da se uključi, recimo, u političko-društveni život dok su političke elite toliko neiskrene. I nemojmo očekivati, nemojmo se zavaravati da ćemo bilo kojom temom koja je sad spomenuta ovde od Rusije do Kine i čak i Evropske unije i te priče, za koju za nju mislim da je potrošena tema, kao neki cilj i da to više sad služi kao poštapalica. Tako da prvo što vidim kod mladih ljudi u razgovoru sa njima, to je da njihovo neuključivanje u društveno-politički život proizilazi iz njihovog viđenja koje je savršeno, tačno i nepogrešivo, a to je da političke elite, kulturna elita, univerzitetska elita, svi oni ljudi koji treba da usmeravaju mladog pojedinca strahovito greše ako misle da od njih prave robote za stranačke rovove. Tako da to je razlog zašto njih nema i zašto se nadovezujemo na ovo drugo pitanje, šta znači apatija kod njih i da li postoji nešto što će ih inspirisati. Inspirisat će ih kada u jednom određenom trenutku budu prepoznali kod nekih pojedinaca, neke grupe pojedinaca, neke ideje, da ona u sebi nosi iskrenost. I to, da li su mladi ljudi bez posla, normalno da je to pitanje. Nećeš imati normalan život, nećeš omogućiti svoj porodici, svoj devojci, svoj ocu, majci sutra ako nemaš posao. I to se podrazumeva. To nije sporno. Ali mora da postoji nešto što je vrednostni sistem, mora da postoji neka ideja i mora da postoji nešto što mladog čoveka vuče van tog posla. Posao je egzistencijalna stvar. Da li i 90-ih si verovao u nešto, ako će se nešto promeniti, da će nešto biti bolje, pa i ako si bio gladan, opet si imao neki pokretački motiv. Ovde je problem što ljudi nemaju pokretački motiv. To treba da stvore političke stranke, a to sada ne rade. Pričat ćemo i o tome. Evo, ja sam bio potpuno iskren u svojim namerama kada sam snimao prilog. To sam im rekao šta mi je bio cilj, da pogledamo drugi deo priloga iz Fegedića. Da li u razvoju ovih događaja imate osjećaj da vas država ipak nije zaboravila? Imam. Imate? Baš nisu zaboravljeni. Stigli su nam na ispomoći sa svake strane, čak i Vučić i ostali. Ipak su došli da pomogu. Imali smo i sa vojske, znači pomoći, žandarmerije i meštani, tako da baš smo zadovoljni s time. Za vreme Tita šta, kako smo živeli sad, idem u tuđu, mislim, u Novi Sad idem da radim, putujem svaki dan. Ali kao što je bilo za vreme Tita, više neće biti. To ne. To ne mogu da vas spasim. Zato sam rekao, to nikako, sigurno ne. Da li ima nekih problema koji još nisu rešeni? Pa, ne ima. Svi problemi su rešeni. Da li vašom pojavom možete da donesete sreću mojoj emisiji? Kako ne? Svako dobro. Mogu vama da pomognem, da nosim malo ovo? Nosim ja sam polako. Evo, ja ću da vam pomognem. Što? Pa evo, da snimimo malo, da vam pomažem. Može? Može, ajde, ja ću prođeti. Evo, ajde, samo vi za mnom. Velika je stvar što uradili su prvo zbog humanitarnog i tu je prevladao kad su ljudi u nevolji, tu se pokazalo, nije bitno sad ko je, nego tu je velika stvar urađena da je sa ljudske strane, znači... Dobro, znači ljudsko je urađeno. Ljudsko je jako urađeno i to je velika stvar kad su ljudi u nevolji. Ja za građana Pekića mislim da nisu zabravljene, ali mi smo iz Belice, iz Kosova, to smo zabrali skroz. Naprimjer, ja sam iz Brisa, iz Kosova. Ja sam Albanac, po nacionalnosti. Imate možda neko dete koje bi mogo da prevezem preko nekih smetova? Ne imam ja dete, ja sam. Znači ti čekaš autobuse, tako? I autobuska stanica sa druge strane? Da. Hoćeš da te spasim, da ti pomogu da te prevezem na drugu stranu? Može. Ajde, potrudit ću se. Ajde, čekaj. Jel ima tamo? Čuvaj se! Ajde!
još jedan mali akt u interesu čovečanstva. Znači, vi ste pobegli sa Kosova i došli u Srbiju, osjećali ste se ovde bezbedno? Pa, oni, Srbija još kaže da je Kosova Srbija, ne znam ja sad dok nešto bude to, da li je Srbija, da li nije Srbija. Ili Kosova da nije Srbija. Obezbedio ja, nema nikakvih problema. Znači, vi verujete da je Kosova Srbija, tako smatrate? Pa. Kosova je važno je bilo srpsko. Oni tako kažu. Ja nisam to namislio. A oni što su dali, ja nisam kriv za to. Zbog čega mnogi mladi sanjuju odlasku iz zemlje? Zašto oni hoće da napuste Srbiju i da stvaraju svoj život negde drugde? Đorđe? Pa malo pre sam pomenuo, svi su govorili da mladi odlaze 90-ih, 2000-te godine, mladi odlaze zato što je bio jedan sistem, zato što nisu postojala neka vladavina prava. Ali evo i sad odlaze. Ali evo vidimo da je situacija možda čak i gora nego pre 2000-te godine i to samo govori koliko su mladi razočarani bili svim onim prethodnim obećanjima i onim što je bilo nuđeno tada. Mislim da je jedina nada sada koja je ulivena u mlade ljude i koja je ulila neku, da kažem, veru u budućnost, to je ono kada je tada i predsednik SPS-a i tada ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić bio u vladi i veliki je zaslužnik za to što su ukinute vize. Moramo se setiti toga da je to bio neki otvor u svet, otvorena su vrata u Evropu i ovo danas je samo nastavak te neke politike za koju se zalaže Socijalistička partija Srbije i za koju Ivica Dačić non stop svakodnevno forsira kroz pregovore, kroz razgovore. On je za ovih godinu i po dana 4 puta obleteo celu zemlju avionom. Znači, to su jedni podaci koji govore da je negde oko 286.000 km je prešao avionom. Znači, preko 220 sati je proveo u razgovoru sa Eštonom. Znači, to su jedni podaci koji govore da smo se ipak opredelili za jednu modernu državu, državu članicu Evropske unije i naš predsednik ovoj Srbiji daje pun svoj doprinos i nadam se da će tako i ostati u budućnosti. A zanima me, kako mladi mogu da pomognu ostalim mladima da ostanu u zemlji, Đorđe? Pa ne znam, meni je drago što Dačić, mislim što Dačić putuje, znači, drago mi što ima para da putuje, nije sporno i što je obišao celu planetu i mislim da... Prosto, što mi imamo para da on putuje. Da, Jeremić... Ne putuje zbog njega, putuje zbog nas. Znam, Jeremić bi se postideo i on je obilazio planetu. Enoga i sad ima svoj fond, lepo moje. Da, ali ja se nadam da ćemo mi svi imati benefita od tog putovanja. Imat ćete, znam. Vi, mi. Znam, a što se tiče, zašto bi, šta ti misliš zašto idu iz zemlje? Pa čekaj, ja postavim te i pitanje. Što si ti studirao preko? Ja sam studirao preko zato što sam, kao i mnogi ljudi kroz istoriju, ne, nisam se zbunio, kao mnogi ljudi kroz istoriju koji su odlazili da studiraju u inostranstvu i vrate neka znanja u svojoj zemlji. Evo, ja sam se vratio. Problem je u tome što mnogi mladi odu i ostanu. E, vidiš, oni su otišli obrnutim putem, zato što nisu više mogli da izdrže u zemlji u kojoj očekuju da im država da posao, a kada u Galenici, Dunav osiguranju i poštama nema više posla, onda je normalno da mlad čovek, izvini, da se zapita, stavi prst na čelo i kaže šta ću ja da radim u ovoj zemlji u kojoj treba da prosim da bi možda mogao da budem u nekom državnom preduzeću, a svako koji je iole kreativan i koji želi nešto da stvara u ovoj zemlji, ne može da dobije šansu, ne može da se ostvari. I ne govorimo samo o nekim elitnim zanimanjima, da želi da postane profesor, da želi da postane lekar. Pričamo o ljudima koji egzistencijalno ne mogu da prežive u Srbiji i zbog toga odlaze. I taj trend nema veze da li su to bile 90-te, da li su to bile 2000-te. Klima se nije promenila. I tu mogu da se složim sa... S ovim što je rekao Đorđe, nemam ništa protiv toga. Nije se promenilo posle 2000-te to što su ljudi očekivali i krenuli su za svojim prethodnicima isto tako u svet. I opet ti kažem, ne idu ljudi, mnogi moji prijatelji, mladi ljudi, ne mogu ovde, ne da nađu posao, ne radi se više ni o tome, ni da li može da nađe nešto, radi za 30.000. Ne može da nađe ambijent u kom bi se osjećao normalno. Zato ljudi odlaze.
kada vide, izvin samo još jedan sekund, i normalno je, kada vide razne partijske vojnike, šta rade, gde su završili i kojim stvarima se bave da bi im bilo omogućeno da u Srbiji rade, pa zašto bi normalan čovek ostao? To moramo da promenimo. Ako to promenimo, onda će normalno da će ljudi dostaju. Milane, šta ti misliš o svemu tome i kako promeniti stvari u ovoj zemlji da bi ljudi više ostajali i da bi videli perspektivu ove zemlje? Ovde se u stvari vraćamo na temu o kojoj smo razgovarali ranije. Đorđe pomenuo iskrenost kao preduslov. Ja mislim da iskrenost treba da bude rezultat onoga što će biti promena. Mi ne možemo da govorimo o tome da će ljudi drugačije početi da razmišljaju kada političari postanu iskreni. Radi se o tome da ljudi zaista spajaju kraj s krajem. Da imamo situaciju u kojoj odlični đaci ne mogu da studiraju jer nemaju para. Roditelji ne mogu svoju decu na ekskurziju da pošalju. Nije Srbija samo Knez Mihajlova i nije Srbija samo ono što vidimo na televiziji. Iskrenost će doći sama po sebi onog trenutka kada ljudi vide na terenu da se nešto promenilo. Ja ću možda biti subjektivan. Đorđe je spominjao Ivicu Dačića, ja ću iskoristiti priliku da se pozovem na obe vlade Vojislava Koštunice. Nije mala stvar kada mi u periodu tranzicije imamo 2 godine zaredom suficit u budžetu, kada imamo duplo veći priliv direktnih stranih investicija u odnosu na prethodnu vladu i u odnosu na vladu posle njih koja je došla. Vratili smo sve dugove MMF-u. Postali smo zemlja koja u periodu tranzicije, kada se druge zemlje zadužuju, vraća svoje dugove i rasterećuje se. To nije mala stvar. Ambijent o kome Đorđe govori je počeo da se stvara u periodu od 2004. do 2008. godine. Nažalost, trenutkom završetka vlade Vojislava Koštunice poklopilo se, dakle, završio se i period uzlazne linije. Ali je došla i svetska ekonomska kriza tada. Pa da, ali vlada koja je došla 2008. je rekla da je ta kriza šansa. Videli smo kako je iskoristila tu šansu. Tako što smo imali novih 400.000 nezaposlenih, tako što su nas zadužili za koliko milijardi? 5,3 milijarde, jel tako? Pa i ova nova vlada nas je zadužila za jedan put više, za 2 godine, nego za 4 godine vlade Borisa Tadića, ću reći, ne, Mirka Cvetkovića i tako dalje. Tako da, iskrenost je divna stvar, ali iskrenost je nešto što nakon perioda 4 godine građani sedne pa vidi, ok, obećali su ovo, ovo i ovo, ispunili su ovo, ovo ili ovo. Ne možemo mi očekivati da dobijemo blanko poverenje za iskrenost. Mislim da ono što nudi DSS kao iza njega što je ostalo jeste rezultat, ali mislim da je mnogo bitnije kada govorimo o budućnosti da otvorimo temu i tu nam fali odgovor na pitanje gde se mi kao narod i kao država krećemo. Nije pitanje, ponavljamo opet, Evropske unije, pitanje Evropske unije. Pitanje je upravo tog mladog čoveka koji želi da pokrene biznis. Pitanje je da li on može da bude konkurentan. Da li mi ako otvorimo tržište sada kada nam je proizvodnja gotovo na nuli, možemo bilo kome da konkurišemo? Naprotiv, nije DSS a priori protiv Evropske unije. DSS je protiv Evropske unije kakva je danas i u ponašanju Evropske unije kakva je danas. Onog trenutka kada postanemo konkurentni, možda, sada, dakle ne. Ako dozvolite samo još jedan primer, postoji mnogo zemalja koje su prošle tranziciju kao Srbija. Uništena je vinska industrija u Mađarskoj, nisu mogli da budu konkurentni. To je čist primer dumpinga, francuska vina. Uništena je proizvodnja malina u Bugarskoj. Uništena je češka industrija šećera. Uništen C-market privatizacijom. Odlično, bravo. Za vreme vladavine, odlično, to. Odlično. Da li bi situacija u kojoj mi ne možemo da konkurišemo cenom svojih proizvoda na tržištu Evropske unije, mi učinili išta osim što bismo doveli tog mladog čoveka u kojoj mi sami spadamo u zavisan položaj. Da on jedino može da traži posao u nekoj stranoj firmi koja će iskoristiti činjenicu jeftine radne snage i još pogoršati njegov egzistencijalni položaj. Hajde tu da stanemo, da pogledamo još poslednji prilog koji sam pripremio iz Feketića, pa ćemo onda nastavimo ovu diskusiju koju već vidim da postaje vruća. Da se ne zamerate što ste ovdje došli, pošto je ovo preako mesto. Prejako? Da. Ljudi su jaki. Dobro. Samo imajte se zamerate. A nisu jaki kao ja, pošto sam prema. Da, vi ste, da. Ovdje žive Delije Feketić i to je to. Delije Feketić? Da. A ti nosiš šal partizana? Da, da. Ja se sad bojim, a pošto ste vi tu, ja sam zaštićen. Pored mene si vidio, da. Si sigurno nisi? Nemoj da se brineš. Hvala vam puno. Pored mene nikad nećeš biti nebezbedan. Hvala vam puno. Imate osjećaj da građani Feketića ipak nisu zaboravljeni? Jeste, imam osjećaj. A zbog čega? Pa eto, došli ste vi. Zbog mene imate taj osjećaj. Smetovi su doprineli da vi dođete i da čujete naše mišljenje.
Opa, počeo sam vam sam. Pa nisu zabranjeni. Nisu, to sigurno da nisu zabranjeni. Zahvaljujući gospodinu iz Beograda. Kojim gospodinu? O, kako se zove, čekaj. Što je helikoptere slavo i... Aha. On je prvi potpredsednik vlade. E, jeste. Ne znate kako se zove? Ma, znam, ali momentalno ne mogu da se setim, ali... Ako vam kažem Aleksandar, da li ćete se setiti prezimena? Vučić. Jeste, svaka čast, evo ko. Vučić nam je stvarno pomogao strašno što je došao na 5 minuta i to je to. Ja ne znam koji ljudi dolaze novi ovde. Da dođu novi bi čekali nešto, ili bolje ili gore. A ovi isti ljudi. Naprimjer, Tadić, šta ima on toga? On bio 10 godina u vrdu Srbije i sad se pravi, ja imam plan. Ili imam izbor da vadi Srbije iz krize. A što nije vadi 10 godina, šta je čeka? Ili onaj žuti, ili treći, bez obzira. Isto. Oni se kreću na krug. Vrte se u krug, samo se smenjuje. I šta ima to? Ovde u Feketiću sve imamo, uslove za život i dobro je tu. Nema nikakvih problema? Nema. Mi smo iz muslimanske vjere, tako da smo došli za vreme rata 99. Ali jako smo zahvalni i zadovoljni što nemamo nikakav problem ovde od kad smo mi došli. Znači, sve je ima savršeno. Porodica jedno 30 kuća, ali jako prolazimo dobro. Nisa je Feketić, ali... Sad će nas poznat po ovom snijegu što je bio. Po snijegu, da. Jedino to. Jel se bolje živi u Budvi nego Lovćac? A bolje, pa da nije živio bi Lovćac. Dobro što ne dođeš ovde i malo dovedeš taj standard. Kako da ga dovedem, brate? A ne znam kako. Biciklom da ga usavim nekako. Dovedem standard, jedino para da donesem i da nešto krenem, ali teško da se ovdje može šta krenut. Zašto? Zato što nema uveta, kao što vidiš, niđe. S kim šta da radim? Šta, dajmo svi da radimo, odospo ljudi. E, to se da. Ovde se istovaruje nešto iz kamiona, mogo bi i tu da pomogne nešto. Dobar dan, Boris Malogurski, poštovanje. Dobar dan. Jel mogu ja vama da pomognem malo, da vas spasim od ovog posla, da iznesemo sve? Može, a? E, ajmo. Kako se ovo? Dobro. Znači je to što ovako dođu ljudi sa strane da vam pomognu, da spase od nekih problema? Kako da ne, pomoć uvijek dobro došla, tako da svakom slučaju mnogo znači. Pa ako pričamo o elementarnoj nepogodi koja se desila pre neki dan, elementarna nepogoda je zadesila u opštinu pre jedno 10 godina i još nisu raščišćeni putevi ovuda, iako vam se čini sve suvo. Pre 10 godina se desila nepogoda i putevi nisu raščišćeni. Da, još uvek traje, da. Gde, kakva nepogoda? A tog dana elementarna nepogoda pogodila neke sretne ljude koji su samo prolazili kroz Vojvodinu, pa su se morali zadesiti u našoj opštini. Da li imate vi neki problem, nešto što bi ja mogao da vam rešim, da vas spasim od tog nekog problema i da to snimimo kamerama? A teško. Teško da to ti možeš da uradiš. Nikad se ne zna. Ja onog dečka sam uspio da prenesem preko puta. Dobro to. Svojim golim rukama. Dobro to. Nismo još u tu fazu. Mi smo inače onako, kako bi rekli, ja sam iz susednog mjesta, to je Lovčanac, tako da, ali smo mi tu spojeni svi. Mi smo onako dosta prčavit narod i ne damo se tako lako, znaš, tako da. Još ne moramo da se prevodimo preko ceste, ali ovako neko nastavi s nama da se ponaša, nije isključeno da ćemo morati doći u tu situaciju. Hvala vam puno. Meni je žao što nisam mogao više da pomognem, ali učinio sam to što sam mogao, koliko sam mogao da pomognem građanima Feketića i da makar malo podignem rejting emisije. A za ostale trivialne stvari kao što su nezaposlenost i tako neke druge stvari, za to ćemo morati, Boga mi, svi da se potrudimo. We'll be right back.
Tu i kod moje posete Feketiću. Đorđo, čini mi se da su nekada mladi bili pokretači promjena u ovoj zemlji. Sada mladi gledaju kako da se što bolje uklope u već postojeći sistem, barem većina. Takav je moj utisak. Šta ti misliš? Ne mislim da većina pokušava da se uklopi u neki sistem ili šablon. Sve počinje i završava se po tome kako jedna zemlja uređuje svoje društvo. I od toga sve počinje i tu se sve završava. A ako Srbija kao država i ljudi koji je vode, oni koji su preuzeli rizik odgovornost, urede ovu državu na ovaj način, nemojmo očekivati da mladi, pametni, kreativni ljudi pokušavaju da budu deo tog šablona. Naravno da će bežati od toga. I prirodno je zašto oni nisu, to što ti pričaš, buntovni pokretači nekih novih ideja. Ne, jesu. Ali u svojim nekim mikrosredinama gde se to ne vidi. I meni je drago da Kolumbo obiđe svet, to nije sporno, ali da li će mladi ljudi uspeti da dobiju šansu da izađu iz ove zemlje kao uspešni pojedinci i da van granica ove zemlje, kao naš premijer, obiđu 4 puta zemaljsku kuglu? Neće. Na njih nisu bačena svetla ovih reflektora. I moj savjet tebi je da sledeći put dovedeš u emisiju Ne bi da je uređujem jednog 4-5 mladih ljudi za koje pomišljaš da bi mogli da ti kažu kako se osjećaju, a ja mogu ti kažem kao njihov, ne, a ja mogu ti kažem kao njihov predstavnik i kao neko ko osjeća iste te probleme. Ako društvo nije uređeno po principu da mladim ljudima daje šansu i ako treba da idu na kazan neke političke partije, ako treba da prave festivale po Srbiji tako što će se grebati o partijske kase, ako treba da uzmu knjižicu svoje političke organizacije da bi mogli da rade u poštama, ako treba da tapšu s predsedniku svoje partije da bi morali da uđu u neki upravni odbor, to nisu pravi predstavnici mladih ljudi. I zbog toga ti ljudi koji vode neke svoje mikroratove, koji su neki u svom mikrosvetu, oni se ne vide. Oni svaki dan postižu odlične rezultate. U svom privatnom životu, odlične rezultate na univerzitetu. Pogledaj samo rezultate koje postižemo van ove zemlje. To su predstavnici ljudi. A da li si ikada video da ih neko isprati, a ne da ih sačeka? Nisi video. Nijedan premijer, taj dobro, koji je obišao zemaljsku kuglu 4 puta. Dobro, dobro. Onih pa ne, samo da završi. Ne mislim, Đorđe, konkretno na njega, kao njega, kao pojedinca. Ali da li si video da ikad se mlad čovek koji ide u inostranstvo da se isprati? Ne, on se sačeka, da se sa njim slikamo. Pa normalno da ljudi nemaju motivaciju da u tome učestvuju. Đorđe, šta ti misliš o ome što je Đorđe rekao? Pa znate šta, bolje je da bude Kolumbo nego da bude alpinist, pre svega. Zato što Kolumbo je barem nešto postigao u svom životu i nešto je istražio i nešto je pronašao. Alpinista uglavnom se popenje na vrh, ali se na kraju ispusti na dno. Opet će njega to je već ustaljena neka praksa, zato i imamo ovakve situacije gdje kad nešto čovjek uradi konkretno za ovu zemlju, vi mu tražite takozvanu dlaku u jajetu. I još jednom ću ponoviti, Ivica Dačić ovo ne radi zbog Socijalističke partije Srbije, ne radi zbog njega samog, nego radi zbog Srbije, zbog mladih u Srbiji. Isto tako imali su prethodne vlasti šansu i vremena da ukinu vize 8 godina, nego se čekalo da dođe Ivica Dačić, da on preuzme odgovornost, da ovu zemlju povede na demokratski put, jer morate setiti da je on tada na tim izborima odlučio da ide u koaliciju sa Demokratskom strankom koja je birala evropski put. Isto tako, ponovit ću da ako hoćemo da živimo i u ovom vremenu kada je vladala i vlada Vojislava Koštunice, neću da krijem, mi smo je podržavali, ali manjinski, možemo da stvorimo takve uslove za mlade tako što mogu da možda iz džeparca kupi neku fabriku, da za 100 dinara, 200 dinara, 1000 dinara kupe i neku fabriku. Ali ne mogu da organizuju dobar festival u Vrnjačkoj Banji. Mi to danas plaćamo. Mi plaćamo i čekamo da neko sa strane kaže 24 sporne privatizacije su uništene, toliko i toliko ljudi, danas 400.000 ljudi ostalo bez posla. A zašto je ostalo bez posla?
zato što su te fabrike danas prazne, zato što su te mašine koje su bile u fabrikama nalaze na starom gvožđu i u otpadu. E, zato smo danas u ovoj situaciji da vraćamo i sve te kredite, zato se možda danas i više zadužujemo, ali to je sve prethodna vlast dovela do ove situacije da i danas ne osjećamo nikakav veliki pomak u odnosu na 2000. godine. Ako mogu samo čisto kratko da im odgovorim, onda i tebe da odgovorim. Dakle, što se tiče Kolumba, imali smo mi 1999. odličnu narodnu izreku za Kolumba. Upristojiću je, pa ću reći Kolumbo izem te radoznala. Ali mnogo mi je interesantnija situacija, kad je već Đorđe pomenuo, ja to ne bih pominjao iz čiste korektnosti, ali kada je već on pomenuo, moram da odgovorim. 2008. i njihova promjena na proevropski put. Govorite o izbornoj kampanji da ćemo, ako treba, ići i ratovati za Kosovo i na to dobiti glasova i posle izbora promeniti priču i otići u proevropsku varijantu, nije nešto čime se treba ponositi. Ako imate neki tih izbora duplirati rezultate. Ako imate, odlično, to je stvar vas i vaših glasača, ja govorim o principijelnosti. DSS, kada je video da više nema podršku, vratio je mandat. No, to nije ono što hoću da kažem. Nego, konto tvojeg pitanja i mladih ljudi. To je i onaj dogovor sa Tomislavom Nikolićem kada glumiću ste ga velikog vođu, pa ću reći i glumiću me pa ste ga prevarili posle dva dana. Sjetimo se te situacije kada su Tomislava Nikolića, principijalni ljudi iz Demokratske stranke Srbije predložili za predsjednika Skupštine, pa su ga oborili posle dva dana. A konto tvojeg pitanja vezano za to što su mladi danas pasivni. Postoji jedna priča vezana za Kneza Miloša i za njegovo podizanje poreza. Podigne on porez i pusti uhode u narod i pita šta viču. Kažu, kneže, psuju te na svoje ime. Kaže, podigni ti opet porez. Podigne on opet porez, pusti uhode u narod, kaže, sad ti psuju i oca i majku, što bi rekla Vjerica Radeta, i rod i porod i tako dalje. Kaže, on podiži opet poreze. Podigne poreze, pusti uhode u narod, kaže, šta sad viču? Kaže, kneže, ćute. Kaže, spuštaj porez. Neka velikom vođi i Vučiću i neka Ivici Dačiću, svima njima bude indikator to što mladi danas ćute, znači da im je došlo, da je doteralo cara do duvara i nemojte se čuditi da ih skidamo kao što smo skidali 2000 Miloševića, tako ćemo i velikog vođu Vučića skidati i nemojte se čuditi, dobro zapamtite, neće Vučića skinuti ni Đilas, ni Tadić, ni Čeda Jovanović, opet će DSS kao jedina opozicija u Srbiji skidati Aleksandra Vučića, makar bilo za 10 godina. Dobro, hoćete da odgovorite? Da, samo kratko. Ajde, Đorđu kratko. I ovom što je rekao Milutin. Najveći broj privatizacija u Srbiji izvršen između 2004. godine i 2014. Prva stvar. 2004. do 2007. vlast SPS-a. 10 godina bez prestanka vlasti SPS-a. Jednako najveći broj privatizacija koji je izvršen, nejednako ovome što je Đorđe malo pre pričao. To je oko toga koliko je ko upropastio zemlju, koliko su određene privatizacije. 2004. godine. Pa ona, niste imali vlast u smislu ministrovanja, ali dobro znate upravne, samo i sekund, nemoj me prekidaš, ne zaboravite upravne odbore koje vam je omogućio Vojislav Koštunica za vreme te vlasti između 2004. i 2007. Upravni odbori su odlučivali o privatizaciji. Upravni odbori su odlučivali o tome da vi nešto podržavate, a i sam si svestan da su u Socijalističkoj partiji Srbije uvek najveću stvar odigrali to da li će neko dobiti upravni odbor i koje direktorsko mesto dobije. Koji su odlučivali o privatizaciji. A što se tiče ovoga što je rekao kolega iz Demokratske stranke Srbije, ne vidim šansu u tome što ćemo pričati o Vučiću. Ja ne vidim stvarno priliku... I nije ni korektno da sada pričam, okay, jer nemamo predstavnika iz Srpske napredne stranke. Samo sekund. Meni je drago što je Vojislav Koštunica u drugom krugu predsjedničkih izbora omogućio da se stvori taj veliki vođa. I malo mi je čudno, posle toliko profesorskog i političkog i državničkog iskustva, da je napravio tako početničku grešku i u drugom krugu predsjedničkih izbora dao podršku Tomislavu Nikoliću. Ne bih rekao baš da je on toliko politički naivan pa da je to uradio pomišljajući da će Tomislav Nikolić doneti nešto dobro Srbiji i predstavljati Srbiju u najboljem svetlu. Mislim da su ipak neki motivi bili mnogo prozaičniji, a o tim motivima može da se porazgovara sa društvom iz Socijalističke partije Srbije koje je uvek gajilo od 45. slične motive. Tako da, što se tiče ovoga što je, samo da završim, što se tiče ovoga što je rekao kolega iz Demokratske stranke Srbije, i ako se desi situacija, verovatno aludirajući na ovo što se posljednjih dana dešava u Bosni i Hercegovini oko proteste i toga da li će se jedna vlast u skorije vreme u Srbiji skidati na
na ulici, to više nema veze ko će da pokrene i da li će neko pokrenuti. Vraćam se na ono što sam rekao i tebi i što će ljudi videti u ovoj emisiji. Neiskrenost političkih elita, njihova lažna briga za potrebe mladih, nezaposlenih i svega toga, će dovesti do načina da ljudi pomišljaju da se pravda opet traži na ulici. I to nema veze sa time da će se Vojislav Koštunica probuditi jednog jutra pa da ga opet iznesu iz salonskog stana u Beogradu da mu objasne da on mora da predstavlja srpski narod. Neće se to desiti zbog toga bez ljudi. Pošto smo došli, da, okay, pošto smo se dotakli. Pa ja sam razmišljao, da, slažem se, dobio sam kritike od svojih stranačkih kolega, ali red je ako nas je domaćin dočekao sa kravatom da mu izrazimo zahvalnost za gostoprimstvo. Meni ostalo isto, hvala, hvala puno, sam se trudio da odaberem ovu kravatu. Dakle, ako mogu samo ukratko. Samo ukratko, ali u sklopu ovog sledećeg pitanja, pošto mene zanima i to ću sve vas da pitam, kako vi gledate na starije kolege u stranci pa i na lidere svojih stranaka, šta rade dobro, a šta greše? Može, naravno, kratak odgovor. Da, pa ne, imamo situaciju 2012. izbori, znamo koja je politika Borisa Tadića, drugi je krug predsjedničkih izbora. Boris Tadić priča o Euleksu, o izmeštanju čitave priče našeg integriteta iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju, što je onako državnički potez katastrofalan par excellence i tako dalje. I imamo Tomislava Nikolića koji pristaje i potpisuje sporazum u kojem se obavezuje dve stvari. Prva, da neće biti promjena ustava. Ti sad pričaš o Borisu Tadiću i Tomislavu Nikoliću. To je ono što to ja molim, moram da odgovorim kolegi. Za svoje kolege u stranci. Dakle, odlično. Evo, dakle, to je prva stvar, da neće biti promjene ustava. Vidjet ćemo da li će do kraja svog mandata Tomislav Nikolić to svoje obećanje da ispoštuje, za sad ga poštuje. A druga stvar je referendum. I tu se vraćamo na ono što je priča DSS. Zašto se bojimo da pričamo o prednostima i manama? Možda DSS nije u pravu, možda treba da idemo u Evropsku uniju. Hajde u narednih godinu dana da pričamo o prednostima i manama u otvorenim okruglim stolovima, otvorenim studijima, sa ekonomskog aspekta, sa kulturnog, sa ovog, sa onog, pa 2015. da idemo na referendum. Zašto se bojimo toga? Dakle, druga tačka sporazuma, zašto smo podržali Tomislava Nikolića, jeste što je prihvatio referendum. Sve je tu, je Tomislav Nikolić pobedio, on je predsjednik. Zanima me šta misliš o svojim kolegama u stranci, starim kolegama. Dakle, ovako, s obzirom, ja imam veliku zamjerku, na primjer, Aleksandru Popoviću. Dobro. Zato što čini kampanju za Beograd dosadnom jer nema protiv kandidata. Znate, kad mi istaknemo doktora hemije, kad istaknemo doktora hemije, višestrukog olimpijskog šampiona Aleksandra Popovića, profesora univerziteta, najuspešnijeg ministra u dve vlade, čoveka koji jednostavno nema mrlju u karijeri, kada nasuprot tome imamo stranku velikog vođa koja nudi 5-6 alternativnih kandidata, od kojih je jedan 88. godište, jedan je ministarka Mihajlović, neću ništa više ni dodati ni oduzeti i tako dalje. Molim? 7. godište. Sedmu godište, svaka čast, izvinjavam se. Dakle, tim više iskustva. S druge strane imamo gospodina Aleksandra Antića, koji je čovjek za sve, može da se pojavi na 10 mjesta kao Aleksandar Vučić, da vodi ministarstvo, da vodi grad i tako dalje. Mislim da je strašna stvar što nije Aleksandar Popović malo manje obrazovan, malo manje kulturan, malo manje pristojan, pa da ova kampanja zaista bude kampanja nekoliko kvalitetnih ljudi. Zašto je bio manje obrazovan, manje... Pa zato što ovako ima situaciju da nema konkurencije. Misliš da glasači to vole? Šta glasači vole? Kako kandidata glasači vole? Odlično se pitanje postavio, ali ako bismo gledali šta glasači vole, bili bismo mas partija, bavili bismo se demagogijom i zvali bismo se Aleksandar Vučić. Naš je izbor da se ponosimo sa svojih neke 6-7-8%, pa makar govorili ono što jeste i kako jeste. Dobro, ajde, manite se sa Aleksandar Vučić, nema čoveka i SNS-a da brani stavove. Pa ne, ne mogu otvoriti frižider, ispade mi Aleksandar Vučić, ja prosto ne mogu da ga zaobiđem. Obsesija. Đorđe, isto pitanje, kako gledaš na starije kolege, šta rade ono što valja, šta ne valja, šta smatraš da ne valja i tako dalje? Pa, pre svega bih htio da kažem da bih voleo da kada nas trojica odavde izađemo iz ovog studija, da ostane nešto upečatljivo i pametno iz ove emisije, da nešto što mladi mogu da prepoznaju i da onako upiju i da kažu aha, da, čuli smo, sad imamo možda neke šanse, sad možda i verujemo u nešto što smo verovali pre, ali nismo uspjeli da ostvarimo. Ja bih volio da nekako u tom pravcu idemo, a jedino u što mogu da veruju to je u nešto što smo pokazali. A ako smo nešto pokazali, ako smo nešto uradili, onda je to jedini argument da sutra mladi izađu i na izbore i glasaju za to što su radili. Ja ne mogu ništa da kažem protiv Popovića. On je jedan odličan kandidat i drago mi je što ga tako hvalite, ali isto tako ne mogu ni protiv
gospodina Saše Antića, ipak je on pokazao i jednu dozu, što kaže, kada je bio na čelu Skupštine grada, mislim da je funkcionisala najbolje do tada. Sada kao ministar saobraćaja ne želi da ide da se slika po putevima ili ne znam šta već, ide, pomaže, radi koliko može. Najgore je to što je, kao što sam malo pre rekao, svi tražimo neku dlaku u jajetu, hajde da osporimo ono što je dobro urađeno. Više bih voleo da odavde izađemo, da kažemo, čekaj, imamo neki zajednički put, hajmo da se uhvatimo tog puta, jesmo li krenuli u Evropu. Malo pre kažete da izađemo na referendum. Nije problem ni referendum, ali poslednjih godina narod glasa za stranke koji se opredeljuju za put u Evropsku uniju. I to je neki legitiman prikaz zašto se narod opredelio. Hajde, hoćemo li Evropsku uniju, ali imamo i neki put koji treba preći. Nije cilj Evropska unija. Evropska unija je put. Taj put, ja mislim da uspešno prolazimo i prelazimo i da treba samo da nastavimo u ovom pravcu. Ako ste mi rekli, ako ste me pitali vezano za Ivicu Dačića i za našeg lidera i za naše drugove u partiji, pa jedini svetli primer su naši stariji drugovi. Oni su pre svega puni iskustva, ima dosta toga da se nauči od njih. Je li ima nešto negativno? Ima nešto što možda ne rade kako ti se sviđa? Pa za sada... Ajde neka kritika. Možda starije kolege treba više da se oslanjaju na nas mlade, da veruju više nama mladima i da, što kaže polako, guraju mlade u prvi plan. Eto, to je jedna jedina zamerka, ali to mislim da je problem i u svim strankama, ali sve je do nas mladih. Mi mladi moramo da se izborimo za taj put. Vidim da se javljaš za reč, ali samo Đorđe... Pristojno, Aleksandar Popović. Tako je. Dakle, ako mogu samo kratko, neću dugo, dve stvari moram da odgovorim vezano za Aleksandra Antića. Sjajna situacija u kojoj on 17. put 2008. pred kamerama kaže: aman ljudi, nismo mi protuve, mi smo časni ljudi, mi nećemo promeniti stranu. 17 puta pred kamerama ponovio i naravno izabrao Dragana Đilasa za gradonačelnika. To je što se tiče Aleksandra Antića. Što se tiče argumenta da proevropske stranke dobijaju izbore, vratit ću se i ponovit ću samo 2008. godine izbori. Protiv ulaska u Evropsku uniju je DSS, radikali i SPS. Zajedno smo imali 65%. Ok, što ste vi promenili stav, vaše pravo. Ali nemojmo da vršimo zamenu teza. Narod je glasao za stranke koje su bile protiv ulaska u Evropsku uniju. Dakle, hajde da mi ipak idemo na referendum. Ako ste tako sigurni da je narod za Evropsku uniju, nemate razloga da brine. Slažem se sa ovim što je ovaj... Slažem se s tim da se treba budeš kratak to. Tako je. Ovaj... Jesi bio kratak? Jesi. Hvala. Kao Kostunica. Znači, isto pitanje ovaj... za kolege, starije kolege u stranci. Pa evo, prvo da se... vrlo kratak odgovor na ovo što su kolege pričale i onda ću ti... Neću bežati od tog pitanja koje znam da je uvek interesantno, da li ima kritika liderima stranke. A sigurno sam da ima. Pa. Ovaj, evo vidiš kako iskritikuvaš mene. Znaš. Ovaj, samo se vratim na ovo što su rekle kolege. Prvo ovo što si rekao ovo oko priče da li treba da imamo okrugle stolove oko toga da li Srbija, skroz se slažem. I apsolutno podržavam i pozivam te da zajedno mladi LDP-a i Demokratske stranke Srbije organizuju skupove širom Srbije, pa čak i u ovoj kampanji, da pred mladim ljudima pričaju o tome i od toga ne treba da se evo, beži. Evo, dogovorimo odmah ne, sada. Evo, i oko toga da, i ne čas, treba ne. Da se beži. Ovo je... I apsolutno nek ljudi, i apsolutno samo sekund. Samo pozivamo SPS da nas se pridruži. A čekaj, ne možemo da pozivamo SPS da se pridruži iz jednog razloga, jer ne znamo da li će za vreme kampanje da promene stranu. To je tačno, opasno je to. To je jedna stvar. A tako i to je. Ček, samo završim. Ja se samo dva minuta, izvini, samo dva minuta. Što se tiče, sad samo jedan odgovor, pa ću se vratiti na stranačke starije kolege. Oko te priče, da li su građani Srbije odabrali Evropu, meni zvuči kao da ne mogu ti ljudi sad mladi posle ove emisije da vide to što ti misliš, jer oni sad gledaju CNN. Znaš, 90-ih su otišli. Kad smo pričali o Evropi, vi ste pričali o ratu. Znaš, i oni sad ne mogu da gledaju ovu emisiju jer oni gledaju neke strane kanale. Nije i može ovo i preko interneta. Može ovo i preko, dobro, ali ne verujem da će ih interesovati. Jer 20 godina vidi, ne verujem da će ih interesovati. Otišli su ono najgore vreme. Ne verujem da će ih interesovati ova emisija. To je apropo toga da li će mladi ljudi posle ove emisije čuti nešto tačno. Oni 20 godina slušaju ludilo. Znaš. I poslednje ovo kada ste nastupali, poslednji put kada ste u kampanji kao SPS nastupali sa pozicije da za Kosovo treba ratovati. I tad smo govorili za tu Evropu. Ako ste primetili,
Liberalno-demokratska partija od svog nastanka priča da Srbija treba da ulazi u Europsku uniju. A u ovoj emisiji kao predstavnik Liberalno-demokratske partije nijednom nisam spomenuo to Europska unija. I to ne slučajno. Tako, a što se tiče toga da li postoji kritika stranačkih kolega i kako doživljavamo, da kažeš, starije, ajde, pusti godine, nego da kažeš po tim činovima po kojima vidim da socijalisti najviše obraćaju pažnje na to i to je kod njih od 45. dovedeno do savršenstva. Naravno da gledamo ono kada stranka pogreši, stranački prvaci kada greše u nekom nastupu, uvek smo prvi u situaciji da to kritikujemo i ne bežimo od toga. I ne vidim zašto bi mlad čovek imao problem da u svojoj partiji iznese neki stav. I mi se ovde ne poznajemo duže, poznajemo se nešto više od pola sata ili sat vremena, ali sve moje stranačke kolege sa kojima ti ili neko od vas može doći u priliku da razgovara, zna kakav ja odnos imam prema tome kada neko pogreši i kada ljudi koji vode stranku pogreše. Nije mi udoban upravni odbor Dunav osiguranja onemogućio da sačuvam svoj integritet i da mogu uvek predsedniku svoje partije, članovima predsedništva, da kažem ono što mislim. I nikad ne treba da bežimo od toga. A i hvala Bogu, u Liberalno-demokratskoj partiji se poštuju ti principi. Svaki sastanak koji se saziva i stranački forumi na kojima se razgovara o bilo kakvim problemima, od programskih do organizacionih stvari, je omogućeno da ljudi koji predstavljaju određenu grupu ljudi, u mom slučaju mlade Liberalno-demokratske partije, iznesu svoj stav. Tako da, ako si očekivao ovde da dođem sa ordenjem za Čedomira Jovanovića, niti sam zato poslat od strane svoje omladine, niti mi je takav karakter. Dobro, i pošto smo se približili kraju ove emisije, veoma mi žao, volio bih da ova diskusija traje duže. U kratkim crtama, gde vidite sebe u budućnosti i koja je vaša lična, a i u okviru stranke, vizija za Srbiju, Milane? A sebe u budućnosti vidim van politike, zato što će Srbija postati mesto u kome ću moći o politici ponekad da pročitam u novinama kao nečem sporednom, jer je, ponovit ću opet reči Vojislava Koštunice iz 2000. godine, Srbija postala jedno dosadno mesto. Ja se nadam da će postati. Što se tiče lične poruke, imam jednog poznanika koji ima 35-6 godina, koji izdržava svoju porodicu, spaja kraj s krajem i pitali su ga, zašto ti glasaš za Vojislava Koštunicu? A on kaže, nije u pitanju Vojislav. U pitanju je Đorđe Vajfert. Da li ga imaš i koliko za njega možeš da kupiš? Mislite o tome. Đorđe, ja moram da se vratim samo, pošto uvek ostanem kratak za odgovor. I ne upadaš ljudima u reč, to je lepo. Da. Čekaš da govoriš. Pa što se tiče kolege iz LDP-a koji je rekao da mladi gledaju CNN posle 20 godina, pošto im vi niste omogućili posle 3-4 godine, 2003. 2002. da gledaju CNN, jer su morale patike da se promene, da se uđe u odela najskuplja, da se kupe fabrike, da se ide na najviše planine i da se slika gore kao da je maneken. Bolje i ta slika, to može da se gleda na Discoveryu, bolje da preporučimo ljudima da gledaju Discovery, a na CNN-u mogu da vide predsednika ove vlade koji je bio u Briselu, koji je bio u Vašingtonu, koji je bio u Rusiji, koji je bio u Kini, koji je uvažavan od svih evropskih kolega, koji je uvažavan od strane Kine i od Rusije i koja dan danas daje te rezultate. A te rezultate se, nadam, mladi će osetiti. I osjećaju već danas, a osjetili su i od 2008. godine kada su im ukinute vize, kada su mogli slobodno da putuje po Evropi. A isto tako se nadam da ćemo i mi mladi koji ovde sedimo se okupiti oko iste te ideje. Ne ponavljam samo Evropska unija, nego o ideji da sutra mladima bude bolje. Ono što ja kao predsednik Socijalističke omladine Srbije mogu da kažem za sebe, to je da ću, naravno da ću se baviti politikom, naravno da želim da preuzem odgovornost i da vodim mlade putem koji smo svi zacrtali, a to je putem prosperiteta i bolje budućnosti mladih u Srbiji. Đorđo, šta da ti kažem, a da nisi čuo. Sećam se kad sam imao 13 godina, kad mi je Vojislav Koštunica isto tako slavljen kao veliki vođa kod ljudi i sa istom tom podrškom koju ima sad Aleksandar Vučić, obećao jedan dosadan život, jednu dosadnu
srednju školu, jedan dosadan fakultet bez politike, ali više i on me je, ali mi on prevario. Tako da ne bi voleo da obećavaš kao on dosadan život, jer ne znamo kako će ove situacije dalje u državi da se odvijaju, a kao predstavnik mladih liberalno-demokratske partije, prvo gde vidim lično sebe vidim kao predsednika liberalno-demokratske partije, da ću moći sve stvari koje ja zamišljam da sprovedem u delo i sve ono što sad ne možemo da sprovedemo u delo, tad sprovedemo kao mladi ljudi i kao ljudi koji preuzimaju rizik, tako da zašto bi bežao od politike? Samo kraj. A šta mogu da poručim mladim ljudima? Samo se uzdajte u sebe, a glasajte po delima, što bi rekao drug Mrkonjić. Evo vidim, šaljem signale, evo još jedna rečenica od Milana i Đorđa. Kad smo se već vratili na Vojislavu Koštunicu iz 2000. godine, jedna rečenica i opet razmislite o tome ko ipak nakon svega i dalje može da vas pogleda u oči. Đorđe. Voleo bih da nas pozoveš posle izbora u ovu emisiju i da pogledamo rezultate. I ti rezultati će najbolje govoriti kako smo mi ovdje govorili i šta smo radili i koliko smo radili. Da li će kolege propadati kao što su propadali do sada ili da li će uopšte biti u parlamentu, vidjet ćemo. Što se mene tiče, može. Evo imate taj poziv, pozvat ćemo još neke koje smo iz ovu emisiju pozvali, nisu bili u prilici da dođu. Hvala vam puno što ste došli. Veoma mi je drago što ste bili moji gosti. Mi se vidimo sledeće nedelje u isto vreme. Laku noć.